Pozdrav, dragi moji. Pozdrav, pozdrav. Ćao, društvo. Evo, snimamo opet live. Odnosno, svaki put snimamo live, da bude energija onako što protočnija, bude sve što autentičnije i da se osjeti, s obzirom da radimo energiju kolektiva, da se interakcija sa tim kolektivom daće i najčistiju energiju. Za danas sam mislila da uradim jedno potpuno spontano tumačenje. Prosto mislite na vašu ljubavnu situaciju, uopšteno, ne morate na određenu osobu, prosto napisala sam naslov vaša ljubav, dakle mislite na vaš ljubavni život i ja ću spontano otvarati karte i karte će pričati neku priču. Vi ćete mi u komentarima reći da li se to i na koji način odnosi na vas. Nemam nikakav plan, dakle potpuno spontano, eto šta izađe, pričat će priču. Idemo, evo, nek su u pripravnosti sve karte. Ajde da vidimo. Na YouTube-u, pošto ovo snimam na TikToku live, na YouTube-u mi je zabavljeno da čitam vaše komentare, kažu da sam neozbiljno, se puno smijem. Tako da, ozbiljno i krećemo ozbiljno tumačenje. Ali opet, ja ću biti jako ozbiljna, ali što se vas tiče, vama želim da se razvedrite, da unesete malo neke lepe energije u vaš život i nadam se da ću na neki način ja doprineti tome. Eto, nije ništa loše kada je neko nasmejan, tako da razvedajte se. Eto, a ja ću se truditi da ne čitam komentare. Da se desi nekada da ljudi budu pozitivni, da me nasmeju i nadam se da ćete mi oprostiti za pozitivno raspoloženje. A ja vama želim takvo raspoloženje. Eto, ajde da vidimo vaš ljubavni život. O čemu se ovdje radi, šta to tarot hoće da vam kaže, možda neki savjet, možda da ispriča neku priču. Idemo i redom sve što izađe. Mesec u lavu u 12. kući. Neko krije svoje emocije. A te emocije su onako poprilično pompezne sa lavom. Mesec u lavu govori da i duboke i trajne i dobro. Sveštenik, kuća, postojanost, oficija. Ova osoba želi s vama da bude zvanična. Mesec u lavu i govori o toj nekoj idealnoj figuri što se tiče ženske osobe. Na primjer, žene koje ovo gledaju moraju da znaju da postoji muškarac koji sa vama želi da bude u jednom zvaničnom odnosu. Dakle, ova osoba želi da sa vama traje, želi sa vama kuću, evo, kuća, postojanost, oficija, sveštenik. Dakle, želi sa vama jedan zvanični odnos, tradicionalni odnos, da traje sa vama, da ima dom sa vama i smatra vas za mesec u lavu, za idealnu suprugu, znate ono, žena, majka, kraljica. Bukvalno mesec u lavu, mesec je žena, lav, kralj. Znači, žena, kraljica i mesec je majka. Ali 12. kuća govori o tome, 12. kuća je sve ono, mi smo prva kuća, 12. je iza nas. 12. kuća je sve ono što je nama iza leđa, ono što je sakriveno, što se ne vidi. Dakle, ova osoba apsolutno ima poker face i ne pokazuje te svoje emocije, planove, misli, osjećanja. Dakle, sve to negdje ostaje zaglavljeno u 12. kući i ovo ne može da se ispolji. Dakle, ne ispoljava ova osoba emocije zato što privileged lady, vidite, smatra vas za razmaženu, privilegovanu damu kojoj ništa nije dosta i ne može prosto možda dovoljno da pruži, ali u materijalnom smislu je ovo. I zaista ova osoba želi da vas tretira kao nekoga koji je prosto privilegovan. Ova osoba želi da vas obasipa pažnjom, ova osoba želi da vam pruži mnogo i lav i da se provodi sa vama i da idete u ekskluzivne restorane. Lav je sve ono što je bleštavo, što je u centru pažnje. Onda želi da vas stavi u centar pažnje, ali lav je također i ego i ponos. 12. kuća, ova osoba skriva sve te emocije nekako od vas i
s druge strane možda vas predstavlja kao nekoga koji je privilegovana dama, možda vas smatra za nekog ko je navikao da u životu ima sve i ova osoba se brine da li vam može to sve priuštiti. Ovdje imamo da neko je zaista baš razmišlja o vama iz 12. kuće. Ovdje imamo privilegovanu damu, ovdje imamo razmišljanje o toj dami i imamo poruku, dakle razmišlja o to kakvu poruku da vam pošaljem. Mislim, ja se obraćam sada u ženskom rodu. Obraćam se u ženskom rodu, većina vas koji gledaju su dame, ali također i ja sam žena i onda mi je lakše da tako pričam, a muškarci vi prosto okrenite na svoju situaciju, također u tarotu uvijek energija može da bude zamenjena. Tako da vidimo dalje, da deception, vidite baš upravo ono što kažem, ova osoba krije te svoje namere, Mesulavu je dosta plemenita, dakle ova osoba krije te svoje neke plemenite namere, forgiving and learning. Kaže, neko nosi lažnu masku o sebi u vezi, dakle osoba koja ima lepe osjećanja, namere, ali ispoljeva se ka spolja nekako hladno i to ne pokazuje. I onda ovdje imamo oproštaj, učenje, pouke. Kažu kako oslobodite i iscelite prošlost i u sadašnjem trenutku ćete doživjeti više ljubavi. Dakle, ovdje je potrebno neko isceljenje. Hajde da vidimo dalje. Postojanost. Opa, kako to skače meni. Coffee cup. Meeting and conversing. Savoring the moment, feeling uplifting, friendship. Ok, ova osoba koja dosta razmišlja nekako o vama, sad to može da bude situacija i da ste sa nekim, i da ste u prekidu, i da neko nije još ušao u vaš život, kako skaču danas karte, već da vas posmatra iz daleka ili imate tajnog obožavatelja. Ovo zaista može bude tajni obožavatelj, što Mesulav u centru pažnje 12. kuća nešto je skriveno. Dakle, možete imati i tajnog obožavatelja, ali postoji grupa vas koja, evo, ima nekog u životu. Evo, vidite. Kaže, you and I were too young i so many things remind me of you. Sad, za grupu vas koji imate nekog u životu, ova osoba razmišlja o vama, razmišlja kako, koju poruku da vam pošalje, šta raditi, koju poruku poslati. Razmišlja o tome, a opet ne želi da otkrije ove svoje fine namere, emocije, želi da ostane onako oficijalna i Mesulavu jak ego. Dakle, ova osoba ne želi nikako da padne kruna s glave Mesulavu. Dakle, ne želi da se ponizi, ne želi previše od sebe da da. Dosta tu kalkuliše, dosta razmišlja ova osoba. Sad, želeće da vam nekako da opet krije svoje emocije, 12. kuća i maska. Ova osoba će ipak istupiti i daće vam ponudu za nešto onako sitno malo, kao pozvaće vas na kafu, kaže sastanak, pričanje, uživanje u momentu, prijateljstvo. Dakle, ponudit će vam neki sastanak, neki razgovor, neko prijateljstvo. Tako da, i također ova osoba razmišlja, o čemu razmišlja? Kaže, upala sam kartu razmišljanja, kaže, ja i ti smo bili previše mladi, ovo se odnosi na to, možda nije bio trenutak, možda niste bili spremni na zdravu, možda se niste snašli u trenutku, a onda kaže, toliko me stvari podsjeća na tebe. Dakle, dosta razmišlja osoba o vama i razmišlja o tome kako bi vratila vreme u nas nekako stvari napravila drugačije. Dakle, evo, ovo je vaš ljubavni život. Imate nekoga ko ne pokazuje svoje prave emocije, namere i neko koji je dosta, vam kažem, dosta je nesiguran i potrebno je da isceli nekako, vi je potrebno da iscelite svoju prošlost, zajedničku prošlost sa ovom osobom ili prosto da svako isceli neki svoj doživljaj kada ste bili možda u prošlosti u ljubavi na neki način. I da ste doživjeli neku vrstu izdaje. I sada, evo vidite, okreće se leđa ljubavi.
Zatvorena energija, ovo 6 pentakla treba da govori o uzajamnom nekom primanju i davanju, gdje to teče između dve osobe, ali okrenuli ste leđa. Jedno drugom okrenuli ste leđa ljubavi. Dakle, ovdje je jako potrebno isceljenje, individualno, svako sa svoje strane. Opet okrenuta leđa, vidite ovo. A kome? Ovo je kraj pehara. Baš upravo ono što pričam, kraj pehara. To su zrele, duboke emocije. Kraj pehara prikazuje emotivnu inteligenciju, muška energija koja ima jako duboke emocije. A šta je muška energija kada zaista voli? Ima potrebu da zaštiti, ima potrebu da obezbedi. Muška energija ima potrebu da obezbedi ženu, da je zaštiti, da je ušuška, da je uljujka, da je razmazi, prosto da je uzme u svoju zaštitu. To su te duboke emocije, postojene emocije. I ovo su te namere, bukvalno, koje su izašle. Ali okrenuta su leđa izašla. Dakle, ova osoba okreće leđa tim svojim emocijama i kalkuliše, vidite, okrenut 6 pentakla koji govori o tome da se uzajamno prima, daje, da to teče, da to ide nekako spontano. Ovdje se kalkuliše, vidite. I to može bude sa obje strane. Ne mogu ja sada da okrivljujem tu osobu. Ovo može da bude zaista sa obje strane energija, nezatvoreno srce i kalkulacija. Sve se meri, sve se i blokira se. Zato je to sve lepo u 12. kući. Sve to lepo je nekako blokirano, zato što srce nije otvoreno. Ovdje nosite masku. I sad ću vam reći, na ovoj slici dve osobe nose masku. Znate, nije ovo samo s jedne strane. Dakle, ovdje je nešto zablokirano, ovdje je potrebno isceljenje. Postoji jako lep potencijal, ali ajde vidimo dalje. Ali kao dolazi neka mala sitna ponuda, ajde da pričamo, ajde da se sprijateljimo. Šta? Playfulness. Dakle, kao da se ova energija nekako restartuje na nekim sitnim stvarima. Kaže, da biste ponovo doživjeli romansu, dozvolite vašem unutrašnjem mladalačkom duhu zabave da ponovo sija. Dakle, kao da restartujete ovu priču ne tamo gdje bi ova osoba željela, gdje misli da treba da ovo ide, već sve nešto sitno, malo, nekako krećete od nekog flerta, zabave i te duboke emocije koje postoje, to se nekako, i te neke ozbiljne namere, sve se to nekako krije i vi imate ovdje u ponudi malo prijateljstva, malo šale, malo flerta i slično. 3 kupa, također karta koja govori o 3 kupa je okrenuta. 3 kupa, to je bukvalno to izlazak na kafu, prijateljstvo, malo zabave, malo provoda, lepe emocije. Dakle, vi kao da počinjete ovdje od sitnih malih koraka. To je ono što vam je trenutno ponuđeno. Neće ovo biti odmah tako ozbiljno. Ukoliko upoznajete neku novu osobu, ovo je osoba sa kojom imate zaista potencijal za nešto ozbiljno i dugotrajno i postojano i zvanično, ali počinje i jedan i drugi ulazite u taj odnos jako obazrivo, jako postepeno, jako se polako otvarate i čuvate se i pazite i kalkulišete i skrivate se od svojih emocija, okrećete ovdje tako i to tako malo kreće teško, nezgodno, na mišiće, kreće nekako neozbiljno, nekako neobećavajuće, ali ima potencijala u nekom dužem vremenu kako vi se polako sastajete, pijete kafe, upoznajete i otvarate svoje srce jedno kad drugo. Ima potencijala da traje, da se učvrsti. Evo opet, ovo je poruka isto okrenuta na lice. Dakle, ovo je glasnik,
Ovo je opet to nešto sitno, neki paž, opet neka sitna ponuda, dosta je strasti, dosta inspirišete ovu osobu, dosta se ona vodi nekako vama kada pravi svoje ciljeve u budućnosti, ali eto tu kreće nešto sitno, nešto malo. Ukoliko, na primjer, imate osobu sa kojom imate istoriju, neki od vas su čak bili u dugoj postojanoj vezi, braku, i nešto je tu zapelo, 12. kuća, dakle rastali ste se, opet 12. kuća ne govori o tome da ste se zvanično razveli, već kao da je neka rastava u pitanju. Onda krećete polako, jedna porukica, jedan poziv, malo razgovora, malo prijateljstva i krećete polako u neku priču, ali ne otvarate karte jedno drugom niti emocije. I to traje, evo. I jedan i drugi nekako hoćete budete, više muška strana želi da bude mudra, želi da ide polako, želi da, eto. Dakle, vidite, u prevodu imate tu neko ko ima duboke emocije, ih ne pokazuje. I ono što prikazuje malo sitno i neozbiljno, ali ima potencijala da se razvije. Ajde da vidimo još ovdje ja nemam odgovora. Šta može da iz ovoga svega da ispadne kad ste tako zatvoreni? Šta ovdje može? Kako skaču karte, šta je? Idemo da vidimo šta smo izvukli. Šta? Ajde da ih stavim, ajde ovako. Ajde ovako. Šta imamo? Vidim da su zanimljive karte. Ajde, šta može od ovoga da bude ovako zatvoreno, ovako ovako, vidite. Sve vreme ista energija izlazi. Ženska strana, imamo ovdje kraljicu pehara. Kraljica pehara je intuitivna žena puna ljubavi, žena koja je u ženskoj energiji, koja je otvorena, koja ima tu neku energiju koja podržava, koja baš ona žena koja ispoljava ljubav na onaj način na koji svaki muškarac bi to želeo. Dakle, ova žena mazi, pazi, podržava, ova žena leči pogledom, rečima, dodirom. Ovo je zaista kraljica pehara, neko ko ima empatije, neko ko razume. To je duboko emotivna žena. Muškarac je u energiji cara. Evo ovako, što se cara tiče, vidite, car u punom oklopu. Ali ovaj car gleda decu. I tu su planine. Dakle, ima toliko prepreka koje treba da pređe. Gleda u decu, gleda u budućnost, gleda u neki novi početak. Deca su nešto što je mlado, što je novo, što tek treba da dođe. Dakle, i ovo je zaštitnička energija, očinska figura. Za neke od vas ova osoba ima decu, ima porodicu i možda u pitanju ljubavni trougao. I ova osoba ne želi da pusti ni vas, ni svoju porodicu, znate, ni... Tako da je zato ta energija to što vam daje, iako bi sa vama želela ova osoba mnogo i smatra vas za idealnu žensku figuru u svom životu, ova osoba koja ima porodicu, ima brak, opet zbog dece će ostaći dalje u tom braku i zato vam tako šaljete konfuzne poruke, niti vas uzima, niti vas pušta, vidite, drži se čvrsto za vas, ne pušta vas, niti daje mnogo od sebe, to je 4 novčića kruta energija, a s druge strane mašta sanja o vama i konfuzna je, žonglira više stvari i potpuno vam šalje miksovane poruke, ne zna šta hoće ova osoba. Onda kada okrenete leđa, vidite kako ova kraljica kupa okrenula caru leđa, car je u potpunoj kontroli, ne daje od sebe, ne daje svoje emocije, ne da se vidi njemu, kao što je rekao, poker face. Ne da ništa od sebe više ili manje nego što je isplanirao za taj dan. Dakle, ovo je energija, a vidite kakva je emocija između vas u sredini, dakle ovo je obostrano, ovo preliva čašu. Dakle, ovdje toliko imamo blokirane emocije. Znate, emocija je jezik tela.
Misli su jezik našeg uma, emocije su jezik našeg tela. Ukoliko se blokiraju, supresuju, potiskuju, ovdje je jako mnogo lepih emocija potisnuto. Telo ima tendenciju da prosto telo prestane da funkcioniše, znate, to je bolest. Ovako jake emocije, toliko supresovane, toliko blokirane, toliko prenapregnute da se sabiju, nije zdravo za telo. Može da se ispolji na neki način kao bolest, tako da nemojte se suzdržavati od emocija. Izrazite ih makar ukoliko ste vi ti koji ovako osjećate, a ne pokazujete, barem napišite na papir da izađe iz vas. Ukoliko ih ste rešili čvrsto, nećete pokazati svoje emocije, nećete dati iz svog srca, što je opet možda jedan od najvećih greha. Jedan od najvećih greha je da se ljubav ne da i uskrati. Vidite, nije zdravo ovoliko potiskivati, eto, samo to ću vam reći, ukoliko ste vi ti koji to potiskujete. Ovdje imamo jako spor razvoj situacije, imamo viteza pentakla. Dakle, vitez pentakla, spor razvoj situacije. Imamo jako plodnu Rider tarotu. Vitez pentakla je prikazan kao vitez koji je na konju. Vitezi su inače nosioci akcije. Vitez pentakla je vitez ili novčića, to je vitez zemljane energije. Zemljana energija je energija koja se sporo pokreće, ali koja traje. Trajna je, tu je, vezana je za ovu 3D ravnu u kojim živimo svakodnevno. Kada vitez pentakla nešto obavi, to će ostati. To će, kada konačno nešto odluči, nešto uradi. Ali to je vitez koji stoji i njegov konj stoji. A oko njega je plodna zemlja i samo je potrebno malo akcije. Sad, dakle, to opet govori o onom potencijalu koji se ne koristi. Mnogo je ovdje povreda iz prošlosti, mnogo toga, vidite koliko njih svi drže, čuvaju srce, svi drže, vidite, na srcu, paze se, čuvaju se. Tako da ova osoba će vam nuditi, iako mašta, sanja o vama i slično. Ima duboke emocije i namere ima čiste i dugotajne. Ova osoba će vam nuditi nešto malo, nešto sitno, nešto nezadovoljavajuće. Za mnogi od vas situacija ljubavnog trougla da ova osoba prosto, iako ima emocije, smatra da su prepreke nepremostive i sada je energija takva kakva je, smatra da ima odgovornost i obavezi da ne može da sebi priušti takav luksus kao što su emocije. To može zaista da se, nažalost, odrazi na zdravlje. Jer to tako obično biva. S druge strane, vi koji ste slobodni, najavljujem vam ulazak u vaš život osobe koja će u početku izgledati neozbiljno, a kasnije može da se razvije vremenom, jer ćete vi lečiti jedno drugom neke blokade iz prošlosti, može da se razvije nešto jako ozbiljno i stabilno. Vi koji ste se već rastavili od osobe sa kojom ste bili u braku i slično u nekoj zajednici, krećete nekako prijateljski korak po korak polako. I to je vama jako frustrirajuće i nezadovoljstvo. Mars, što može dovesti do sukoba. Mars donosi sukob, žustru komunikaciju. A vi koji ste možda, vi koji imate neku osobu na umu, da li je to simpatija, da je neko s kim ste možda bili u nekoj vezi, ova osoba ima mnogo dublje emocije nego što vam prikazuje. Mnogo dublje emocije nego što vam prikazuje. I ta osoba, Škorpion, Mars u Škorpiji, intuicija, vidite, ta osoba vas želi samo za sebe, ima
duboke emocije i postoji čak i ta posesivnost i nije nekako sigurna, nije sigurna na čemu je sa vama i zato nekako i krije svoje emocije i daje jako malo i okreće leđa tom nekom. Ova osoba ne veruje da je moguće da voli da bude voljena i jako ne može ni da dođe u kontakt sa svojim emocijama. Smatra da to možda nije nešto za nju. Da vidimo šta nam poručuju kao savjet kart. Ali svakako u svakoj od ovih situacija postoji pomak. Ne onaj pomak koji biste vi voljeli, nije to tako žustro naglo, ali malo po malo, mic po mic. I zbog toga što je sporo može dođe do sukoba, tako da malo i vi uzdržite tu svoju energiju, znajte da ova osoba ne pokazuje ni 5% onoga što osjeća. Da vidimo. Art. Express yourself through creative activities. Ovako, karta koja vam poručuje da ne ubrzavate stvari, ne forsirate stvari, već da tu potrebu za lepim stvarima da vam se dešavaju što pre u životu, a koju nećete dobiti kroz ovu osobu tako brzo kako biste vi želeli, nekako ispoljite kroz kreativne aktivnosti. Dakle, kažu, izrazite sebe kroz neki hobi, kroz neku umetnost, možda slušate muziku i osjetite vi lepotu življenja i osjetite te lepe emocije i ljubav na neki drugi posredan način. Dakle, kroz umetnost, neki lep film, neku lepu knjigu, neka lepa muzika. Ukoliko ste kreativni, ispoljite sebe na umetnički način i točite ove emocije koje osjećate, koje su dosta duboke, ali su nekako suzbijene. I to je ono što sam rekla. Nije dobro držati u telu toliko emocija, a ne ispoljavati ih. Dakle, ukoliko čekate neku osobu da ona vama izrazi emocije, mislite da je ovo nije, ovo znači, ovo je karta 6 novčića koje su naopako, odnosno okrenuta leđa. Karta balansa govori o tome da ovdje nema balansa u iskazivanju emocije. Dakle, ukoliko čekate da vama neka osoba i da vam mislite, sad ste vi, da li se vama osoba dužna i slično. I držite u sebi jako mnogo neispoljenih emocija, budite vi ti koji će prvi korak učiniti, vidite. I nemojte da vam bude, nije to pijaca i trgovina, dakle, prosto vi dajte iz svog srca i vidite šta će se desiti. Eto, nije možda ni bitan neki cilj da se ostvari, možda je samo važno da se pusti ta energija ljubavi da teče. Ako je ne date osobi koja je usmerena, namenjena, gledajte, barem izbacite na papir iz sebe ili na neki umetnički kreativni način. Pretočite u nešto lepo, u nešto umetnički. Dakle, iskoristite taj veliki emotivni potencijal za neku kreaciju. Eto, to je Škorpija, Mars u Škorpiji. Imamo dosta velike strasti, moram da vam kažem. I ovo samo emotivno, ovo je i fizički i vidite kako to sve gori. Mnogo je toga suzbijeno. I zato vam kažem, nije to zdravo, tako da ukoliko ljubav osjećate, ljubav dajte. Sad vi vidite na koji način, znate. Ali to je